kad imaš, ne znam, nekih tako, 16 godina, pa ti ono kao, ja, to mi je bila utakmica koja te rastužila onako. Danas kad ti pogledaš da će neko hoće ti ispriča 120 minuta za 90, to nije, znaš, ne možeš u ovu čašu staviš litar vode. Nosila spartizanske spomenice zaslužni građanin, jeli, ona jedne noći samo došla bonsekom i sesteri su postulje i odne u koš. I to se zove ono kao komentatorska, rekao ti si sad baksuz. Mislim, ja nisam nikakav baksuz, niti sam ja dao gol Portugaliji.